Sa nama je danas profesorka Mirjana Mičić, profesor srpskog jezika i književnosti u penziji. Profesorka, koliko godina ste radili u matematičkoj gimnaziji? Sad ste me malo zbunili koliko godina sam radila. Imam utisak da sam od uvek bila u matematičkoj gimnaziji i da nisam otišla iz matematičke gimnazije. Tako da ne govorim o tom vremenskom periodu, sigurno aktivne službe, mislim do onog zakonskog roka penzionisanja, nekih 38 godina, ali sam imala i neki, da kažem, zakonsku mogućnost da se produži taj boravak, pa sigurno 39-40 godina. A radili ste i u drugim školama. Kako se razlikuje rad sa drugim učenicima u odnosu na rad sa učenicima iz matematičke gimnazije, ako se razlikuje? Pa moj boravak u drugim školama bio je, moram da kažem, relativno kratak, mislim ovde. Tako da bih sad dala neko poređenje, mislim ovde, koje bi imalo neku svoju vrednost i jasnu argumentaciju ovde. Bojim se da ne mogu to da uradim. Ali sigurno sam se i osjećala i poredila matematičku gimnaziju kao Crnogorci kad porede pridev lep. Pa kažu, lep, lepši, no vidi nas. Odnosno, vidite matematičku gimnaziju. Jako uvažavam sve škole, jako mislim ovde i trud profesora i đaka. Mogu da razumem i nesnalaženje u nekim situacijama, ali matematička gimnazija je matematička gimnazija. To su baš lepe reči, profesorka. A što se tiče samog rada sa učenicima matematičke gimnazije, pošto generalno vlada tako neko mišljenje među ljudima da su učenici matematičke strogo zakovani za svoje predmete kao matematika, fizika i programiranje, ali mi smo svedoci da to nije tako, da su naši učenici svestrani i da imaju talenta u mnogim sferama. A kako se učenici matematičke gimnazije pronalaze u književnosti? Pa, opet ću reći na najbolji mogući način. Ali ovo nije stvarno preterano. Prvo, jako puno ima predrasuda o đacima matematičke gimnazije. Mislim da je to ranije još bilo više izraženo nego danas. Sami učenici matematičke gimnazije u svim sferama, mislim da su sebe pronašli, dokazali su da i u tome mogu da budu najbolji ili su najbolji, mislim, da kažem, ne samo u nekom ovako perspektivi, nego jesu. Što se tiče same književnosti, đaku matematičke gimnazije morate da priđete na jedan drugi način. Ne možete da kažete morate da pročitate ovde. Morate jednostavno da znate od odeljenja do učenika kako ćete se poneti. Nikad ne možete da predvidite ni čas, niti književno delo na koji će odjek naići. Oni su za mene uvijek bilo moje lično preispitivanje kad stanem ispred odeljenja. Moje možda i neki doza straha kako će čas i u kom pravcu će ići. Jasno da ovaj predmet nosi i određene pečate ideološkog vremena u kome se koje književno delo radilo. Tu je bilo tih prelomnih 90. godina, pa je bilo prelomnih, da kažemo, 2000. godine, pa su se tu, da kažem, i tumačenje književnih dela i pisaca ovde menjali. Samo, ne treba imati predrasude, da sigurno najpametnije, da kažemo, rečenice i zaključke sam pročitala u pismenim zadacima đaka matematičke gimnazije. Svaka tema je bila na proveri kako će oni shvatiti. Neće shvatiti sigurno ono površno kako je napisano, nego će imati svoj ugao, da kažemo, posmatranja, gde su i mene onda dovodili sigurno do te tačke iz koje ću posmatrati i ono što sam napisala, i ono što sam rekla, i ono što sam uradila. Sjajno. Koja vam je bila omiljena lektira za rad sa učenicima? U matematičkoj gimnaziji morate da počnete ovako. I da pođete od toga. Ako je kraće književno delo, pročitaće svi. Ako je duže književno delo, đaci matematičke gimnazije sami će ga na svoj način završiti. Tako da nisam nikada gajila iluzije da moji đaci su 100% pročitali, da ne kažem, braću Karamazove, koje jako uvažavam Dostojevskog i stvarno mislim da neka književna dela zavređuju da se čitaju u nekom periodu života kada postoji i potreba za njima, a ne sila za njima. Mislim da se prosto učenici
radi te ocene prisiljavaju, a i prisiljavaju se da veruju da su pročitali, a da nisu pročitali ovaj delo. Tako da o omiljenoj lektiri ja ću govoriti ono što je omiljeno đacima matematičke gimnazije. A neću govoriti o toleranciji, da li je delo pročitano ili ne, nego ću samo pokazati razumevanje da će to delo kad tad biti pročitano. To je sjajno. Baš ste to lijepo rekli. Mogu potpuno da se složim sa vama. Je li imate neku anegdotu sa vaših časova koju biste mogli da nam ispričate? Pa znate, imam utisak da stalno živim u anegdotama iz matematičke gimnazije i da ja nisam ni izašla iz tih anegdota, nego mislim ovde i kad želim nekome nešto da argumentujem ili da ispričam, ne da bi bila zabavna, nego samo da pokažem to bogatstvo eto, gde sam bila privilegovana da zajedno prođem kroz te anegdote. Pa bila je, eto, jedan učenik, sad da ne govorim koja generacija, davno je to bilo, kad sam ja pokušala Ivu Andrića kao jednog od najvećih, da kažemo, jedan mislilac koji zavređuje to i pitam našeg Voju, mislim, kažem, našeg učenika, i nemojte odmah povezivati za profesora, mislim, koji se isto tako zove, nije on u pitanju. Šta misli o Andriću? Kaže, ja ne mislim ništa o njemu, jer i on ne misli i ne zna za mene. Dramska pauza, mislim, nastaje tu. Šta da uradim? Da li da priđem? Mislim na to, vaspitače iz srednjeg vetka, mislim ovde. Da li da budem pedagoški uzdržana i fina? Jasno bih ga udavila, mislim ovde, jer... Taj učenik je bio u stanju da i pobija kvantnu teoriju i Einstein za njega apsolutno nije postojao, jer on je najveće gluposti u fizici odredio. I kad sam pošla od toga kakav je njegov stav prema fizici, onda nije čudo ni prema Andriću, a onda se to reflektuje i na mene ispred tog odeljenja i table koja pokušava da ponudi, mislim da kažem, književno delo i da se negde prepozna vrednost i mudrost koja nama svima koristi. Dobro. S obzirom na to da ste vi profesor srpskog jezika, da li ste u matematičkoj gimnaziji za sve te godine rada možda čak i razvili neku ljubav prema matematici? Jesam, ali do te mere da sam ja došla na ideju da ovde postoji vanredne, da kažemo, srednjoškolski program vanredni, kao što postoje vanredne škole u nekim redovnim ovde školama, da upišem i da završim bar, eto, nadam se, da li prva dva razreda matematičke gimnazije, da li treći i četvrti, nisam znala, ali eto, sa nekom privilegijom da vidim ko će mi predavati analizu, ko će mi predavati geometriju, mislim, iz prijateljskog saosećanja prema mom, da kažem, načinu razumevanja. Ne, stvarno mi je to nedostajalo, ali mislim da bi nekako bolje ne razumela, nego u nekoj ravni bila sa đacima matematičke gimnazije. Stvarno mi je nedostajalo. Ovo najiskrenije govorim. A s druge strane, nekako, eto, možda sam imala kompleks jako tako, sad se to naziva štreber ili nešto, ali sam tako prolazila kroz školu sa tim strogim učenjem svega. Nisam imala kritično razmišljanje, nego meni je bilo da ja znam i da sam spremna za čas. Tako da mi je nedostajala, da kažemo, ova dovitljivost matematička, možda da je na bolji način izgradim, a ne samo pored đaka matematičke gimnazije. Nadam se da ste imali priliku da se bavite matematikom sa vašim kolegama u školi dok ste radili. A koliko su vam oni pomagali? Da li ste nekada došli na ideju da ih pitate, da vam nešto objasne, da radite nešto sa njima? Ne, nisam došla na tu ideju. Verovatno negde podsvesno da se ne obrukam, a i nisam imala ni takve potrebe, sigurno da bih ali iz kog razloga, da pomognem nekom od učenika, da možda mi objasni nešto što me bilo sramota da pitam, da mi nije jasno u nekom
da kažemo, poređenju, ali stvarno nisam tražila, nego sam bila jako dobar poštovalac i slušalac, da kažem, ovde razvijanja određenih tema, nevezano za matematiku, nego za bilo koju oblast. Hvala vam puno, profesorka. Nadam se da ćemo nekad moći ponovo da razgovaramo, možda malo nešto duže, ali bili smo... Hvala vam puno. Hvala puno. Hvala vam. Sa nama je danas gospođa Vera Jocković, profesorka matematike u penziji, koja se i dan danas bavi matematikom i radi u školi mladih matematičara u matematičkoj gimnaziji i jedne od najzaslužnijih za uvođenje odeljenja 7. i 8. razreda pri matematičkoj gimnaziji. S obzirom na to da se tako dugi niz godina bavite matematikom, da li vam je matematika možda dosadila za sve to vreme? Ne, ni najmanje. Pretošle godine sam napunila 50 godina od ulaska, prvog ulaska u učionicu kao profesor i još uvek mi nije dosadila i još uvek mi je lepo. Sad mi je istina, nedeljom lepo sa nekim malim đacima, ali i dalje uživam. Jer matematika za mene je poziv. Posao ovaj koji se radim i koji sam radila je poziv, ne posao. I moje neko geslo je da ja volim matematiku i moj osnovni trud je da i moji đaci zavole matematiku. Normalno ne svi, nego znači, svi koji imaju iole smisla za matematiku, moj neki cilj je da zavole matematiku bio. E sad, koliko sam bila uspešna, to ne znam. Dobro, da li onda imate neku oblast matematike u kojoj posebno uživate? Pa ja sam geometričar po opredeljenju i samim tim uživam u geometriji. Što više, nekih ima knjiga gde geometrija se naziva svetom geometrijom. Ali, nažalost, geometrija se sve više, sve manje radi zapravo. U školi, mislim na osnovnu školu. I meni je to jako žao, jer geometrija je nezaobilazna u razvoju razmišljanja mladih, dece, koje prosto doprinosi zaista razvoju razmišljanja. Spomenuli ste da ste nastavnica u školi matematike za mlađu decu, Kliker. U kog uzrasta su ta deca? Sada su 5. i 8. razred. Ovi koji su 5. razred, sa njima radim od drugog, njihovog drugog razreda. I to je pravo zadovoljstvo videti ih, dakle, 4. godina kako se družimo i videti njihov napredak. Napredak u načinu razmišljanja. Tako da se radujem, evo sutra imam nastavu i baš se radujem časovima. Baš mi je drago da je tako. Dok ste radili u matematičkoj gimnaziji, spomenuli ste da ste predavali geometriju, ali nas zanima da li je teže raditi sa decom koje su drugi razred ili možda sa decom koje su 4. razred srednje škole. Koga je teže obuzdati? Ko je nemirniji na časovima? Pa mislim da su to neuporedive stvari. Rad sa jedne strane sa malima traži drugu vrstu angažmana za razliku od, da kažem, velikih uslovno, koji na drugi način pristupaju. Ja ne znam za to taj pojam, jer šta ja znam, ja mislim da dobar nastavnik, dobar profesor mora da nađe način da čas bude svojevrstan događaj. Svaki čas. Na ovaj ili onaj način. Kad nismo raspoloženi, onda razgovaramo o nečemu drugom što nije geometrija. Svi mi imamo, što bi se reklo, neke loše trenutke i onda zajednički ih prevaziđemo. Ja bar nikad nisam imala problem sa nastavom. Sa disciplinom nisam imala problem.
Verujem vam da je tako. A za tolike godine rada, da li imate možda neku anegdotu da nam ispričate sa vaših časova? Tako iz glave anegdotu. Pa, to mi je malo teže da se prisetim. Ali meni je uvijek radost bila kad neko koga vidim da je nezainteresovan, ne leži mu nešto, kad vidim da se probudi i da se zaintrigira. Hvala vam puno što ste dali intervju za našu televiziju. Nadam se da ćemo se možda družiti nekom drugom prilikom i da ćemo imati možda neki drugi razgovor. Hvala i vama što ste me pozvali. Lepo je, uživala sam u razgovoru sa vama i baš je to lepo što je danas na Svetog Savu, školsku slavu. I ja rado gledam vaše emisije. Svako dobro vam želim u radu. I mi vama hvala puno. Sa nama je tu danas profesor fizičkog u penziji Zoran Nikolić. Dobar dan. Dobar dan. Koliko ste godina radili kao profesor fizičkog u ovoj školi? Prvo, da vam čestitam slavu. Hvala, takođe. Kao profesor fizičko radio sam 36 godina, od toga 32 u matematičkoj gimnaziji, 33 u matematičkoj gimnaziji. Dobro, s obzirom da je to relativno dugačak period, da li su učenici u to vreme iskazivali veću zainteresovanost za fizičko i za aktivnosti generalno, zato što to sada u ovoj školi baš i nije na nekom zavidnom nivou, mogu slobodno da kažem? Pa ne znam zašto nije u zavidnom nivou, ali učenici matematičke gimnazije su toliko želi da se takmiče i bili su neverovatno uspešni. Mogu da vam navedem sijaset medalja koje smo osvojili i u vaterpolu, i u veslanju, i u košarci, i u odbojci, i devojke u odbojci, i košarci. Sijaset medalja, fudbalu i tako dalje. To je zapravo baš divno. A da li, koje od tih takmičenja je bilo najuspešnije po vama? Pa mislim da je najuspešnije bilo odbojka. Bili smo šesti u državi. Svaka čast. A koje od tih takmičenja je na vas ostavilo poseban utisak? Koga se rado čak i sad sećate? Pa veslanje, na primer, i vaterpolo. To su nam bili, jer smo jako dugo bili, zapravo tri puta smo bili prvaci takmičenja u veslanju. Vesli za svoju školu. To se takmiče samo gimnazije, a u vaterpolu smo imali dve srebrne medalje na gradskom takmičenju. Hvala vam, profesore, i svaka čast. Želim svako dobro.